Ja šetam i pričam uživo. Ovo je radnja La Vie en Rose. Vidite i Nikolasa Popovića u kadru. Ova radnja je otvorena pre nekoliko meseci. Ovu radnju otvorili su ljudi koji još uvek rade u Francuskoj. Imali su želju da i tu želju ostvarili da nešto od svojih iskustava prenesu ovde na ove prostore. I radili su i to veoma uspešno. Međutim, iz jednog drugog razloga sam ovde. Evo samo da pogledamo nešto što piše od nekih utisaka. Mesto je prelepo, uređeno, radnici su jako fini, preukusni su proizvodi, pa zatim kaže savršen kvalitet, ljubaznost, prečisto i svaka čast. Nikolas Popović, čovjek koji je sa ovih prostora, rođen u Francuskoj, u Nici, slabije zna francuski, pa zato ću ja pokušati da moje znanje francuskog za sada upotrebim u razgovoru sa njim, mada možemo i koju reč srpskog da prozborimo. Nicolas, pourquoi vous stoppez travailler? Parce que mon père il continue le travail en France. Je devais garder la boutique jusqu'en décembre et j'ai la fac en décembre. Dobro. Morali su da zatvore zato što njegov otac radi u Francuskoj, on nastavlja da studira i quand vous recouvrir la boutique? Peut-être avant le nouvel an ou peut-être après le nouvel an. Da, znači Nikolas je rekao da će sigurno otvoriti posle nove godine, međutim postoji šansa da to bude i pre nove godine. Što se tiče proizvoda, videli ste i sami, krenuli su i sa vaflima, slanim vaflima, slatki vafli već su se ovde dobro probali, Jagodinci su zadovoljni, ali eto, hteli su na ovaj način da obaveste narod iz kog razloga neće biti ova radnja otvorena, kao što je rekao Nikolas, najkasnije posle nove godine, a možda i pre nove godine. Nikolas, merci pour tout. De rien. I vidimo se. Vidimo se, ali kad će se vratimo će imamo nešto novo. Će dođemo sa novost. Tako, nadam se da ste razumeli. Znači, ja ću sad sa srpskom da prevedem na srpski, kada se budu vratili, imaće nešto novo. A to novo, ajde da ostavimo za kraj decembra ili za posle nove godine. La Vie en Rose, nemojte se brinuti, bit će i pre nove godine, a posle nove godine sigurno. Nicolas, bon voyage en France, vidimo se. A bientôt. Uskoro, da.